Naravno, to je u samoj srži definiciji organizovanog kriminala da je reč o kriminalnim grupama koje u saradnji sa nekim državnim strukturama izvrše, znači vrše kriminalnu delatnost. Zato je bukvalno neophodno je locirati i identifikovati te ljude u državnim strukturama koji sarađuju sa mafijom, tada možemo da svom snagom udarimo po kriminalu. Treba reći da neophodno je primeniti, da kažemo, možda neku specijalnu jedinicu, kao što je s početka 2000. godine bila jedinica Poskok, veoma snažna jedinica, nažalost, ona je rasformirana političkom odlukom. Tako da, možda je vreme za jednu novu snažnu jedinicu. Neophodno je uključiti čak i penzionisan inspektora, i to su ljudi sa velikim iskustvom, sa velikim znanjem, kao što je gospodin Đorđe Ljeski. Ima ljudi koji su u penziji, koji strahovito mogu dosta da pomognu svojim znanjem i svojim iskustvom sa dugogodišnjom, višedecenijskom borbom protiv narkotika. Tako da, možda mafiju treba udariti tamo gde su oni najslabiji, znači gde smo svi mi najslabiji, to je znači imovina. Ako imate automobil koji vredi 100 i 200 hiljada evra i koji je na ulici, ako zaustavite čoveka i taj automobil mu oduzmete, znači na 10-15 dana, sve dok ne dokaže poreklo te imovine, ukoliko to ne dokaže, on ostaje bez automobila. Tako da, recimo, taj neki zakon veoma efikasno može da bude snažan udar na mafiju.